U okviru obeležavanja 65. godišnjice diplomatskih odnosa Maroka i Srbije, pored niza kulturnih dešavanja u našoj zemlji, organizovana je i razmjena iskustava u privrednom i zanatskom sektoru u cilju razvijanja i poboljšanja saradnje dveju zemalja. U Novom Sadu je organizovana posebna manifestacija marokanskog zanatstva i rukotvorina, koja je realizovana u saradnji sa Privrednom komorom Vojvodine i Ustanovom Kraljevine Maroka Le Maison de l'Artisan, kuće zanata iz Maroka. Deo manifestacije o zanatstvu bila je izložba umjetničko-zanatske proizvodnje uz prisustvo marokanskih majstora, zanatlija i rukotvoraca, koji su javnosti pokazali tehnike i talente tradicionalnog marokanskog zanatstva, koji je postao bitan faktor stabilne marokanske ekonomije. Dobar dan svim prisutnima, poštovanje dragim gostima. Imam veliku čast i zadovoljstvo da ispred Privredne komore Vojvodine pozdravim naše drage goste. Tu imamo jedno lepo iznenađenje, osim našeg prijatelja ambasadora Maroka, tu su nam i gospoda iz ambasador Tunisa i ambasador Libije, pozdravljam ih ovih putem. Pozdravljam također predstavnike zanatskih udruženja iz Maroka, koje su nam danas upriličile veliko zadovoljstvo da pogledamo njihove manufakture i stvarno su to u stvari umjetnička dela sa željom da našim ljudima na neki način predstavimo kako to rade u Maroku, a s druge strane siguran sam da ćemo dobiti priliku da našim zanatlijama napravimo situaciju da to isto, da i mi predstavimo naše mogućnosti. Privredna komora ovdje već dugi niz godina intenzivno sarađuje sa Otvaramo nova tržišta. Naglašavam da je saradnja sa Marokom prije svega prijateljska, izvanredna. Ove godine se slavi 65 godina diplomatskih odnosa i mi ćemo svu našu energiju u buduće usmjeravati ka razvoju naših uzajemnih odnosa. Dobar dan, cijenjeni gosti. Dobar dan, poštovani ambasadore Maroka. Dobar dan, poštovani ambasadore Tunisa. I dobar dan, poštovani ambasadore države Libije. Dobar dan, poštovani predsjedniče Privredne komore Vojvodine. Du commerce en Serbie, madame la présidente de la chambre du commerce de Casablanca. Izuzetno sam zahvalan na celokupnoj organizaciji koju smatram izuzetno važnom, koju ste nam danas omogućili. Ovo je izuzetna velika čast za mene da mogu da preuzmem reč na ovakvom susretu. Ovde govorimo o susretu poslovnih zajednica koje su uložile izuzetan napor i energiju kako bi došli do ovoga. Ali isto tako i na planu kulturnom, privrednom i političkom. Za Maroko sektor zanatstva koji je tradicionalno okrenut prema Evropi, Africi i Sjedinjenim Američkim Državama zbog svojih privrednih relacija. Ovaj susret je izuzetna prilika da se diverzifikuju tržišta, da se privuku investitori kao i poslovni ljudi srpski, ali naročito prilika da se upozna. Tako da je današnja prilika u stvari vid da se spoje mogućnosti poslovanja i isto tako privrednici i da se iz toga izrodi nešto što je korisno za obe strane. I'm very glad to take part of this event today that is one of the events that unify. Veliko mi je zadovoljstvo što mogu da vas pozdravim na ovoj izložbi marokanskih zanata i umetnina i rukotvorina, koji su samo još jedan način da se naše dve države i naše dva naroda zbliže. Mi kao Kraljevina Maroko i Republika Srbija već decenijama gajimo bliske, tople, srdačne odnose, ali ovakvi događaji nikada nisu na odmet, ovakvi događaji uvek mogu dodatno da ojačaju i učvrste naše odnose, da učine da se međusobno bolje zbližimo i upoznamo. On the economic and cultural level, the political level is also very, very
we have very strong relationships at the political level, but today we are here in order to, and it will be my great pleasure to make a good partner. Iako naše dve komore već uveliko dobro sarađuju, meni je velika čast i zadovoljstvo što će sada i Privredna komora Vojvodine sa Privrednom komorom regiona Kazablanka štat moći da sarađuju dodatno, da učvrste dakle, svoje odnose na tom nivou, regionalnom. I moram da kažem da mi je posebno zadovoljstvo zato što sam u Srbiji osetila veliko gostoprimstvo, veliku toplinu vašeg naroda, toplinu sa kojom ste primili marokansku delegaciju, primili naše marokanske zanatlije, umetnike, to me veoma raduje i to mi govori da će vrata naše buduće saradnje biti otvorena, prije svega na ovom regionalnom nivou, što me opet veoma raduje. All this warmness, because we feel that there is a lot of warmth in this relationship, and of course we will be glad to take it one further step and to have a very good collaboration between our two countries and two regions in the future. Thank you very much. Na konferenciji o privrednim i ekonomskim aspektima zanatstva i umetnina Maroka govorili su visoki državni zvaničnici, predstavnici sektora zanatstva u Maroku kao i privatnog sektora. Na konferenciji je najavljeno proširenje saradnje dveju zemalja u oblasti zanatstva kojim će se povećati procenat i ekonomske razmene. Veliko mi je zadovoljstvo da vas ponovo pozdravim ispred Privredne komore Vojvodine i da prenesem pozdrav našeg predsjednika gospodina Boška Vučurovića koji je službeno odsutan, trenutno se nalazi u Parizu. Veliko mi je zadovoljstvo da pozdravim pre svega prijatelja, njegovu ekscelenciju, našeg dragog gospodina. Dobrodošli ponovo. Pozdravljam kolegu, da ne pogrešim ime, Khalida Alamija, ako sam dobro rekao. Dobrodošli. I također, s moje lijeve strane, naš prijatelj, dragi predsjednik Udruženja zanatlija Novog Sada i predsjednik Saveta za preduzetništvo Privredne komore Vojvodine, gospodin Slavko Novaković. Moje ime je Branislav Mamić, ja sam sekretar Udruženja usluga u Privrednoj komori Vojvodine. Nekoliko reči bih rekao samo za uvod i kasnije ću dati reč našem prijatelju njegovoj ekscelenciji. Veliko mi je zadovoljstvo također da i jedno sjajno iznenađenje da pozdravim i također ambasadora Tunisa i ambasadora Libije, tako da smo sad stvarno jedan ovaj skup digli na onako jedan sjajan nivo i jako smo ponosni zbog toga. Zahvaljujući blizini Evrope, Maroko je nekako uspeo da izgradi ozbiljno tržišno orijentisanu privredu koja se oslanja na turizam, automobilsku industriju, proizvodnju fosfata, tekstila, što su takođe i slične grane koje se dešavaju kod nas u Vojvodini. Maroko povećava investicije u luke, saobraćaj, industrijsku infrastrukturu i postaje jedan od značajnijih ekonomija u Africi. Bitan doprinos ekonomiji i dalje daje poljoprivreda, a tu smo također kompatibilni jer znate da je Vojvodina se ima još jedan naziv, zove se žitnicom Evrope. Označaja nam je velikog razmjena iskustava u oblasti poljoprivrede kroz obrazovne institucije za poljoprivredu, agronomska istraživanja kao i kroz učešća na poljoprivrednim sajmovima u obe države, a već u najavi, to smo danas u uvodnom delu razgovora, već ćemo imati zajedničko iskustvo na narednom sajmu poljoprivrede u Novom Sadu koji se održava od 21. do 27. maja. A također koristim priliku da najavim za novembar mjesec sajam turizma, gdje također imamo puno dodirnih i zajedničkih tačaka. Nekoliko brojeva kad govorimo o spoljno-trgovinskoj razmjeni autonomne pokrajine Vojvodine i Kraljevine Maroko, moramo istaći da je najveći uvoz i izvoz bio ostvaren 2019. godine, nakon čega nas je poremetila pandemija virusa korona, te ti parametri su nešto opali. Spoljno-trgovinska razmjena između Republike Srbije i Kraljevine Maroko iznosi 11 miliona 349 miliona evra, a u prvom kvartalu 2020. godine, to je za prvi kvartal 2020. godine, dok je ukupno u 2021. godini iznosila 31 miliona 845 hiljada evra. Što se tiče same Vojvodine, ta iznos u prvom kvartalu 2022. godine iznosi oko 1,5 miliona evra,
a tokom 2021. godine iznosio je 3 miliona i 300.000 evra. Kraljevina Maroko zauzima 65. mesto u redosledu zemalja sa kojim autonomna pokrajina Vojvodina sarađuje. Vodeći sektor izvoza su prerađivačka industrija, poljoprivreda, s tim što se u ovoj godini smanjio udeo prerađivačke industrije, a povećao se udeo poljoprivrede u odnosu na prethodnu godinu. Najznačajniji izvozni proizvodi su pneumatske gume, koncentrati, kukuruz, osnove za razvođenje električne energije, a što se tiče uvoza, vodeći sektori su i dalje prerađivačka industrija i poljoprivreda. Nažalost, u autonomnoj pokrajini Vojvodini zaključno sa 2021. godinom nemamo zabeleženih direktnih investicija iz Kraljevine Maroka, ali to je nešto što ćemo u perspektivi sigurno uraditi. Mogućnost za saradnju postoji u okviru zajedničkih ulaganja u sektoru farmaceutske industrije, kao i u okviru tekstilne, drvne i industrije nameštaja. Postoji takođe zajednički interes plasman proizvoda na treća tržišta koja su posledica potpisanog sporazuma o slobodnoj trgovini između dve zemlje. Ovaj današnji događaj je utoliko značajan što smo predstavili ove takozvane manufakture i imali smo prilike uživo da vidimo kako to sjajno izgleda, da je to sad već na nivou umetnosti, ali siguran sam da i sa naše strane postoji ozbiljan potencijal i ja se nadam da će ovaj skup isprovocirati da na isti način možemo predstaviti i naše rukotvorine iz Srbije, iz Vojvodine. Toliko od mene, hvala vam puno i sad ću zamoliti vašu ekscelenciju da nam se obrati sa par rečenica. Thank you very much, Mr. President. I would ask our dear friends to use their headphones because I will use French speaking and benefit from the translation. Thank you. If you can use your headphones. Excellence, messieurs les ambassadeurs, cher Saif, ambassadeur de Tunisie, messieurs les membres, mesdames, les membres du corps diplomatique, Monsieur Branislav Mamić, le secrétaire de l'Association des services, Monsieur le représentant de Madame la vice-première ministre, ministre de la Culture et de l'Information de la République de Serbie, Madame la présidente de la Chambre de l'artisanat de Kazakhstan, Madame Jamila Morsli, Monsieur le Président de la Fédération des entreprises d'artisanat, Monsieur Mohamed Khalid Al-Alami, Monsieur Ilyas Bentelha, chef de département au sein de la Maison de l'Artisan, Mesdames, Messieurs, chers amis. Tout d'abord, je tiens à exprimer, comme à chaque fois que je me retrouve ici à Novi Sad, mes sincères remerciements à la Chambre de commerce et d'industrie de la région de Vojvodine, ainsi qu'à son staff, pour le soutien et les efforts pour le développement et la consolidation des liens économiques et commerciaux entre Vojvodine et stvaranje privrednih, odnosno komercijalnih trgovinskih odnosa između Maroka i Srbije. Također želim da se zahvalim posebno Zanatskoj kući koja je organizovala izložbu proizvoda i koja je pokrenula ovu izuzetno bitnu delegaciju kako bi se pojavili na današnjoj važnoj manifestaciji u Novom Sadu, evropskoj prestonici kulture. Sa jedne strane, organizovano je od strane, jedan deo organizovan od strane ambasade Maroka u Beogradu i to u čas 65 godina saradnje, odnosno diplomatskih odnosa Maroka i Srbije.
Sa druge strane, ovaj događaj se poklapa, kao što želim da istaknem, konsekraciji Novog Sada kao prestonici kulture 2021. godine. Ovaj institucionalni susret je prvi ovakve vrste koji je organizovan u Srbiji. To će biti prilika da sami učesnici uvide i upoznaju se sa aspektom kulturnim, tradicionalnim moje zemlje. Znači, ovde pričamo o jednom privrednom sektoru koji ukazuje na dubinu i bogatstvo marokanske kulture, ali isto tako predstavlja jedno znanje dugovekovno i umotničko koje je duboko ukorenjeno u baštini Kraljevine Maroka. Osim toga, ovaj sektor je usko povezan sa sektorom turizma. Zanatstvo obnavlja i povećava turističku aktivnost, čini isto tako jednu stvarnu mogućnost i izuzetan potencijal za različite klijente. Danas zanatstvo ne prestaje da se razvija i odgovara potrebama modernog vremena tako što zadovoljava očekivanja turista, ali isto tako odgovara zahtevima izvoza. A istovremeno se adaptira i prilagođava svim izmenama nacionalnog i međunarodnog tržišta. Očigledno je da zanatstvo predstavlja stvarne mogućnosti saradnje, znači u smislu razmene znanja, ulaganja, trgovine ili partnerstva u smislu mešovitih preduzeća. Što se tiče cifara koje je izneo moj prijatelj sa moje leve strane, 2021. godine razmena između Srbije i Maroka je porasla i dostigli smo 4 miliona dolara razmene zahvaljujući pre svega važnosti Srbije, automobilske industrije. Po prvi put u poslednjih 11 godina ravnoteža komercijalna je u korist Maroka. Znači, smatram da treba da koristimo još bolje različite sektore kojima raspolažu dve zemlje u smislu novih tehnologija, ali pogotovo i sektor zanatstva, kao što sam malo pre rekao, koji je usko vezan sa sektorom turizma. Želim sav uspeh na ovom događaju i nadam se perspektivi za budućnost i zahvaljujem se na pažnju. Zahvaljujem se ja vama na ovom sjajnom obraćanju. Ove brojke kojima ste govorili, nadam se samo da će rasti u perspektivi. Ovo je jedan od načina kako ćemo to uraditi. U nastavku bih molio, drago prijatelje, ako dobro izgovara, Mohamed Khalid Alami, da nam se obrati i da nam predstavi svoj rad. Hvala. Merci beaucoup. Donc, permettez-moi encore une fois d'être heureux aujourd'hui avec vous, avec Monsieur, Son Excellence, Monsieur l'Ambassadeur du Maroc, Monsieur Belhaj, Son Excellence, Monsieur l'Ambassadeur de la Tunisie, de la Libye, Monsieur le Secrétaire Général de l'Association des Services, Monsieur le Président de la Chambre du Commerce et d'Industrie Serbe, Monsieur le Président de l'Association des Artisans Serbes.
Madame la présidente de la Chambre d'artisanat de Casablanca Stat. Također, Madame, Monsieur, gospođi Žalili, koja je predsjednica komore zanatskih proizvoda. A exprimer mes remerciements također se zahvaljujem svima za na organizaciji ovog događaja koji je dozvolio da danas se susretimo. Pour moi, što je velika čast za mene, što danas mogu da vodim reč tokom ovog događaja gde se susreću naše dve poslovne zajednice, Srbije i Maroka, koji oba zemlje pokazuju izuzetne napore u kadru saradnje, au cours des dernières années entre le Maroc et la Serbie sur les plans politiques, économiques et culturels. Pour le Maroc, le secteur d'artisanat traditionnellement orienté vers l'Europe, l'Afrique et les États-Unis. Pour ses relations économiques, cette rencontre est une occasion de diversifier ses marchés, d'attirer des investissements et des hommes d'affaires serbes et surtout de connaître votre pays et son artisanat et faire connaître le nôtre. Kako komercijalno i privredne saradnje, ali isto tako da poznamo vašu zemlju. 1957. godine započete su prijateljski odnosi. Ove godine 2021. je godišnjica 65 godina diplomatskih odnosa. Sektor zanatstva, malgré ce qu'on vient d'entendre de les chiffres annoncés par Monsieur l'ambassadeur et Monsieur le secrétaire général pour l'année 2020, mais il restera quand même faible par rapport à un secteur dynamique comme le secteur de l'artisanat. Donc, il existe encore de larges perspectives de coopération entre les deux pays, en particulier le secteur d'artisanat qui reflète le patrimoine identitaire de la, et culturelle d'un pays. Kulturu i tradiciju jedne zemlje. L'artisanat regroupe des métiers artisanaux à fort contenu culturel, gardant un savoir-faire ancestral et des métiers à vocation utilitaire. Koje predstavljaju kulturu. L'artisanat est un secteur vital pour l'économie marocaine qui contribue à hauteur de 6,7% au PIB et emploie 2,3 millions de personnes. Zapošljavanja ljudi. Le secteur a enregistré une bonne performance en termes de chiffre d'affaires entre 2007 à aujourd'hui. Fakturisane realizacije. Cette performance est principalement liée à l'amélioration significative de la productivité des artisans favorisée par de multiples actions mises en place par les pouvoirs publics, notamment la création et la modernisation des infrastructures, ainsi des actions de promotion visant l'encouragement de la commercialisation via le plan d'action de la maison d'artisans que je remercie beaucoup. Madame, Monsieur, il n'est nul besoin d'en dire plus pour constater que nous pouvons bâtir un avenir économique ensemble. Les opportunités existent et l'intérêt est certain. Nous avons les moyens et les capacités d'impulser une dynamique permanente de faire connaître nos produits artisanaux. À nous donc, chers confrères, de transformer l'essai pour sa part. La Fédération des entreprises d'artisanat, la CGM, Confédération générale des entreprises marocaines, la Maison d'artisans et les chambres d'artisanat du Maroc resteront mobilisées à vos côtés comme ils l'ont toujours été. Je vous remercie pour votre attention. En donnant la parole à Madame Hliwi Leila, la directrice permanente tout à l'heure pour la présentation officielle de la Fédération des entreprises d'artisanat, en attendant le mot de Madame Fédération. Janila Mosley, la présidente de la Chambre de Casablanca Stat. Merci. Monsieur
le secrétaire général de la chambre Deputaru, de commerce et d'industrie de Vojvodine. Cher Poštovani učesnici u ovom predivnom susretu. Ja sam željela Morski, predsjednica Federacije Zanatske komore regije Kazablanka Setac. Želeo bih da vam predstavim šta je to Zanatska komora Kazablanka Setac i kako doprinosi ekonomiji regije. Ekonomiji moje zemlje Maroka. Kao prvo, Zanatska komora Maroka prema zakonu to je ustanova koja je javna, državna ustanova profesionalnog karaktera sa fizičko lice sa administrativnom i finansijskom autonomijom. Njome upravljaju izabrane osobe, biraju ih zanatlije koje moraju izabrati svoje predstavnike u okviru zanatske komore i oni treba da predstavljaju sektor u regiji da brane i promovišu socioekonomske interese zanatlija. Misije i ovlašćenja komore su komore ima ulogu da pazi na interese zanatlija, preduzeća i zadruga da koordinira između zanatlija, preduzeća i zadruga kao i javnih ustanova i lokalnih zajednica da vladi, nadležnim organima vladi daje predloge zanatlija, preduzeća i zadruga, da podrži zanatlije preduzeća da se organizuju udruženja, zanatska udruženja i zadruge i to i strukovne organizacije kako bi zajednički razvili svoj potencijal i da ih motivišemo da pristupe takvim udruženjima, kao i da podrži komercijalizaciju zanatskih proizvoda u urbanoj i ruralnoj sredini, da stvori centre za obuku i obrazovanje, zatim da stvori središte ekonomske podrške kako bi podržao investitore u zanatskom sektoru i zatim da razvije konvencije i ugovore o obratimljenju i stručne razmene i iskustva sa strukovnim organima stranih zemalja, što smo upravo i tražili od Vojvodine. Želeo bih da vam pokažem podelu teritorijalnu, podelu naše zanatske komore. Naravno, Kazablanka je ekonomska prestonica Kraljevine Maroka i imamo svakako tu smo u najvećoj regiji u Maroku u ekonomskom smislu u kojoj ima 8 provincija i broj zanatlija je naravno 155.000 zanatlija koji rade u različitim sektorima zanatstva. Nekoliko podataka o zanatstvu. Zanatstvo u ovoj regiji broj različite vrste zanatstva i zanata koji su upravo vezani za umetnost, to je umetničko zanatstvo i proizvodnja. Doprinosi razvoju, ekonomskom razvoju regije i ima ogroman potencijal u smislu stvaranja bogatstva i pružanje mogućnosti zapošljavanja. Glavni zanimanja su uređenje kuće, tu su grnčarija, keramika, metal, zatim kovano gvožđe, drvo, tekstil, dekorativni, letarstvo i seoski tepisi. Zatim tu je i proizvodnja nameštaja, nameštaja od drveta, od kovanog gvožđa, od kože i od pletenja, zatim odeća,
kožna galanterija, nacionalna odeća, obuća i naravno nakit. Le bâtiment, le revêtement, le zelige, tu su stvari vezane za izgradnju i dekoraciju kuće. Finition en plâtre, dakle, et en bois. Et spécialement la bijouterie, les bijoux drvo, fantaisie, bijoux naravno, nakit, bijouterija, potpalo drago i drago kamenje. Je vais présenter brièvement les indicateurs stratégiques du secteur de l'artisanat dans la région. Nous avons un chiffre d'affaires environ de 18 milliards de dirhams. Stvarno, 18 milijardi dirhama. C'est la première place au niveau national avec un pourcentage de 22,5%. Sa procentom od 22,5%. Zapošljavamo 155 mil, više od 200 hiljada ljudi. Zvanično je to 155 hiljada ljudi, ali zvanično je više od 200 hiljada ljudi uključeno u sektor. I na nacionalnom nivou to predstavlja 17,6%. Što se tiče izvoza, izvoza je 400 miliona dirama i to je na nacionalnom nivou opet na prvom mestu sa veoma visoki procentom. A što se tiče geografije, izvozimo najviše naravno u Evropu sa oko 33%, a zatim uz Sjedinjene države u 26,42% i zatim imamo izvoz u druga mesta kao što su Kanada, Australija, Japon, Srednji, Bliski istok kao i Afričke zemlje. Grnčariju. Sada ću predstaviti koje su zemlje koje proizvode proizvodimo, to su grnčarija, kao što ste videli. Bien sûr, dans l'exposition qui est en bas, nous avons une forte production en poterie. Les vêtements, c'est 15,71%. Zatim tepiha, 14,7%. Proizvodi iz pletarstva, 9,2%. Od drveta, 6,9%. I tu su i drugi predmeti poput obuće, prekrivača, posteljine i tako dalje. Ono što bih želela da naglasim, to je da za nas u Maroku predstavlja stil života. Kao što ste konstatovali, imamo mnogo ljudi koji rade u zanatstvu. Samo u našoj regiji radi se oko 200.000, a u celom Maroku imamo preko 2 miliona zanatlija. I velika je dodata vrednost u smislu BDP-a u Maroku, u smislu izvoza. A to je sve zahvaljujući tome što je zanatstvo u Maroku je predstavljeno u našem stilu života, u našem uređenju kuće, u našem načinu oblačenja. Zanatstvo je prisutno, lako se izvodi, lako se predstavlja i želimo da imamo zaista predivnih susreta sa vama i privredne komore Vojvodine. Želimo da vas pozovemo da nas posetite u Mareku i u našoj zanatskoj komori Casablanca Stat i da kako bismo uspostavili partnerstva sa vama i gospodinom predsjednikom udruženja zanatlija regije. Hvala vam i želim vam prijetan dan. Just for our public, 10 dirhams equivalent in 1 euro, because Madam Morsley gives some data in dirhams, just to have an idea about the production and the export to. Thank you for your comment. Hvala Mohamedu. Hvala Želila. Pre nego što zamolim Slavka da iz našeg ugla predstavi kako to izgleda, samo ću vam poređenja dati nekoliko brojeva. Rekli ste da ima 2 miliona zanatlije u Maroku. Vojvodin ima 2 miliona stanovnika. Ali i trend je i kod nas od ukupno registrovanih firmi u državnoj agenciji za registar, agencija za privredne registre, preko 98 registrovanih privrednih subjekata su mala i mikropreduzeća.
a to sugeriše da su i naše aktivnosti usmerene na male zanate, na porodične firme i na održive buduće projekte, da se okrenemo ka stranim tržištima. Dolazimo u situaciju da u regionu imamo veliki razvoj turističke privrede pre svega, a obzirom da smo mi mala zemlja, mala regija, nama je potreban zajednički turistički proizvod. Ovo što smo danas videli u holu doli je apsolutno nešto što bi bilo savršeno, pratilo ono što je u Srbiji jako izraženo, a to je kultura gajenja i konzumacije vina, koja je u velikom razvoju, gastronomija. Naravno, podsjećam vas da u Vojvodini trenutno imamo oko 30 i nešto registrovanih nacionalnih manjina, gdje je svaka od njih ostavila ozbiljan trag u gastronomiji i u svojoj kulturnom nasleđu, tako da i sa naše strane je to ozbiljan potencijal i veliko bogatstvo. U Vojvodini imamo takozvane preduzetničke radnje, registrovano ih je oko 67.000 u odnosu na 250.000 koliko ih ima u Srbiji. Drugim rečima, sve brojke koje opisuju Vojvodinu su negde trećina onoga što Srbija kao država predstavlja. Imamo jedan lep trend, a to je sve veće i masovnije uključivanje žena u preduzetništvo, pa je po nekim našim saznanjima oko 23.000 tih registrovanih preduzetnika su žene, što nam je na ponos i mislim da ćemo taj trend razvijati i dalje. Sad bih molio našeg prijatelja Slavka Novakovića da vam na neki način pokuša predstaviti kako izgleda taj zanatski život kod nas ovde u Novom Sadu i u Vojvodini. Slavko, molim. Hvala lepo. Dame i gospodo, naročito prvo bih pozdravio ekscelencije Maroka, Libije i Tunisa. Hvala vam što ste ovde danas i hvala vam što dajete veliku pažnju upravo ovome za čega smo danas ovde. To je zanatstvo. Pozdravio bih predstavnike zanatskih komora, pre svega gospođu, ja ću zaboraviti sam ime, Žalila. Pozdravio bih vas i ispred udruženja našeg, ispred Komore Vojvodine. I drago mi je sve ovo što sam čuo od vas i upravo sam od naših zanatlija dobio tu neku obavezu da uspostavimo ovu saradnju o kojoj ste i vi govorili i da vidimo, da nešto i naučimo, jer kao što je rekao gospodin Mamić, na nivou Vojvodine mi imamo oko 60.000 upravo preduzetnika, ali zanatlije u Novom Sadu čine jedan dobar deo i to su isto tako stari umetnički zanati koji čuvaju tradiciju, koji definitivno mnogo, mnogo pomažu razvoju turizma i onoga što bi nam sutra značilo neko predstavljanje Srbije, Vojvodine, u svim zemljama koje se time bave. Drago mi je da imate i zanatsku komoru koju bi sa dobrim ovlašćenjima, što je jako bitno za zanatlije, što je jako bitno da školujete te ljude, imate sigurno i taj zakon o zanatstvu i mnogo toga što daje šansu upravo tim ljudima. Znam da mnogo ljudi kod nas se upravo zapošljavaju putem otvaranja mikro i malih preduzeća, ali definitivno zanatstvo je neki početak i ja sam to video danas u holu ovde kod vas i dobio sam od mog prijatelja koji sedi tu, zanatlija, upravo jednu ideju kako bi mogli naše zanatlije da nešto nauči ili da se školuju, da provedu jedno izvesno vreme kod vas i da čuju šta je najbitnije za razvoj upravo tog sektora. Taj sektor je, kao što sam rekao, veoma bitan. Sve počinje od zanatlija. Sutra će od tih zanatlija, kao što je danas, biti velike kompanije. Znamo isto taj podatak da preko 90% su mikro, mala i srednja preduzeća. Kompanije će biti i trebaju nam. Ali definitivno moramo veliku pažnju usmeriti ka tome da dobijemo zanatlija što više i da ih usmerimo ka onome što znači. Mi u Udruženju zanatlija Novog Sada vršimo edukaciju upravo tih starih umetničkih zanata, upravo možda i zbog toga što nemamo klasično školstvo, malo je to skrajnuto, ali mi se ne damo
ja verujem da je tako i u Maroku i Kazablanki, odakle vi dolazite, i da siguran sam to što radite vidi se na kraju krajeva. Vi ste i objasnili koliki je to potencijal velik na nivou Srbije. Kao što je rekao gospodin Mamić, je tu negde preduzetnik oko 250.000, ali i mi smo mala zemlja, ali to je velika brojka i ona se širi, ona se nije i u najtežim uslovima smanjivala, nego upravo te zanatlije su veoma žilave i veoma, veoma znaju gde idu i koji im je cilj. Tako da ja očekujem da ćemo veoma brzo posetiti i vas i videti ono što nas jako interesuje, a to je kako deluju zanatlije u Maroku. Ja sam siguran da i vi to želite, jer mnoge stvari i kod nas ima što vas interesuju, tako da bi lično voleo kada dođete drugi put ili kad napravimo neku veću saradnju, da obiđete i naše udruženje gde ćemo okupiti sve ljude iz tih starih zanata i umetnički koji su mentori ili majstori. I drago mi je još nešto što moram da kažem gospodin ambasador ili gospodin, podsjeti me, Mamiću, nije bitno, predstavnik asocijacije zanatlija, tako. Vidite, ja sam ga pažljivo slušao i u celo vreme njegovog govora on je spomenuo ono što mi možda, ne ja, ne zanatlije, stalno je spominjao zanatlije, zanatlije. To je toliko lepa reč, a mi to nekad umemo da preskočimo pa kažemo da smo svi preduzetnici. Zašto? Ta reč je jako divna i ta reč znači mnogo za razvoj svake zemlje, pa i Srbije. Hvala vam veliko i želim što pre susret sa vama. Hvala, prijatno. Hvala, hvala Slavko. Samo ću dodati par rečenica pre nego što ćemo pustiti još jednu prezentaciju. Privredna komora Vojvodine je, razumevajući trenutak u kom živimo, pratimo aktuelnosti i trendove i prošle godine smo oformili, mi to zovemo sekciju za kreativne industrije. Ona je onako dosta sa širokim aspektom delovanja gdje želimo da uključimo uslovno rečeno i marginalne grupe privrede, a tu se odnose čak i na samostalne umetnike, razne zanate koje nažalost zamiru. Evo, daću vam samo jedan primer. Imamo jedan apsurd da nam se razvija vinarstvo u velikoj meri, a u Srbiji, koliko ja znam, postoji samo jedna radnja ili zanatlija koji proizvodi drvenu burad, koja su prosto osnovni alat za pakovanje vina, pa to moramo da uvozimo. Pa evo, samo vam kažem koliko se tu ideja kroz ovakve razgovore i susrete može razviti. Ali naravno, tu smo i ovo sve upućuje da idemo napred. Pa evo, molit ću sad da vidimo i tu još jednu prezentaciju koju ste najavili. Gospodama ambasadorima prijateljskih zemalja Tunisa i Libije, zahvaljujem se gospodinu predstavniku Privredne komore Vojvodine, zahvaljujem se svim prisutnim. Želeo bih da vam predstavim prilično kratku prezentaciju o našoj zanatskoj kući i o našem projektu partnerstva koje želimo da razvijemo u budućnosti. Pre toga, predstavit će vam u četiri tačke Maroko, ukratko, i zatim dinamik razvoja zanatstva u Maroku, kao i prvo razvoj partnerstva i ono što planiramo da uradimo. Maroko je stabilna i otvorena ekonomija. Novi model je predstavljen kraljevskom vizijom koji želi da ima produktivnu i raznovrsnu viziju.
Ova ekonomija je proizvodna i razvojna koja stvara dodatu vrednost i prilagođena za budućnost, daje pruža mogućnosti svima i stvara snažne društvene veze. To je ekonomija koja je otporna na udare. Maroko je zemlja koja je za biznis, pro biznis, u smislu da stvara političku i ekonomsku stabilnost sa mnogo vladine pomoći. Takođe je to kompetitivna ekonomija sa odličnom infrastrukturom, odličnim ljudskim resursima, obrazovanim zaposlenima i sa velikim potencijalom ulaženja na tržište. I zatim to je takođe održiva ekonomija, to je kraljevska vizija da se izvede energetska tranzicija, veoma ambiciozna, da se stvori od Maroka najzelenija i najmanje zagađena država u svetu. Dakle, PDB je porastao u Maroku od 39 do 113 miliona dolara, milijardi dolara. Izvinite što se male brojevi ne pojavljuju na prezentaciji. Maroko ima radnu snagu koja je visoko kvalifikovana. Ima više 50 sporazuma. To je druga zemlja u kojoj se najviše ulaže u Africi. U Maroku postoji, potpisano je više sporazuma o slobodnoj razmeni sa svetskim zemljama. I u Maroku vlada zelena ekonomija sa brojnim projektima obnovljive energije. Zatim bih vam govorio o zanatstvu, ovo su nekoliko fotografija nekih od naših zanatskih proizvoda. U Maroku, možda ću se ponoviti sad neke brojeve koji su već navedeni, ali čisto da vam kažem da zanatstvo u Maroku zapošljava 10% aktivne populacije, to je 1,1 miliona zaposlenih, sa obrtom od 7 milijardi evra i doprinosi 3,3% BDP-u. I svake godine imamo oko 16.000 novih obrazovanih kadra. Obrat što se tiče izvoza je 8,5 doprinos, imamo porast od 8,5% i sada je taj broj iznosi 83 miliona evra. Ovo je kako bih vam predstavio kao stepen zadovoljstva oni koji kupuju naše proizvode. Više od 96% je zadovoljni našim proizvodima. Ovo su analize na sajtovima prodaje na internetu, na Amazonu. Zanatska kuća, kako bih vam je predstavio, to je državna ustanova koja je nastala 1957. i zadužena je za promociju zanatstva i pod nadleštvo je Ministarstvo za turizam, zanatstvo i društvenu ekonomiju. Ima četiri aspekta, to su promocija, to su promocije, zatim praćenje i pomoć zanatlijama. Takođe stvaramo partnerstva, strateška partnerstva koja su win-win i takođe pomažemo u skupljanju i analizi i širenju informacija koje se tiču sektora zanatstva. Evo nekoliko primera zanatskih proizvoda kao što su tepisi i unutrašnja dekoracija. Dakle, partnerstvo koje pruža naša zanatska kuća, to je
pruža veliki pristup velikom broju zajedničkih proizvoda koji su autentični, raznovrsni i koji odgovaraju o potrebama stranih međunarodnih klijenata. Mi smo tu da pomognemo kupcima da se direktno orijentišu ka zanatlijama koji pružaju proizvode koji odgovaraju njihovim potrebama. Zatim želimo da zainteresujemo nove klijente, zatim želimo da povežemo različite aktere iz oblasti zanatstva kako bismo stvorili nove mogućnosti, zatim želimo da proširimo kanal pouzdanih partnera između znači zanatlija i distributera. Zatim učestvujemo u aktivnostima co-marketinga, komunikacije, zatim u predstavljanju na preko sajta i predstavljanju na fizičkoj prodaji. Takođe i učestvujemo u organizaciji sledećih organizaciji sajmova i prisustvo na sajmovima i zatim učestvujemo i na planiranju u Maroku. Sve ove partnerstva mogu se proširiti, razviti i formalizovati na, u okviru ugovora o partnerstvu. Zahvaljujem se na pažnji. Nadam se da nisam suviše dužan. Dajem reč direktorici federacije. Još jedno. Dobar dan. Zahvaljam se gospodinu ambasadoru, gospodinu predsjedniku Privredne komore. Zahvaljujem se i gospodinu predsjedniku Udruženja Zanatlija Srbije. Moje ime je Leila Hilovi, direktorica sam federacije, odnosno Udruženja preduzeća zanatlija. Želim da vam predstavljam organizaciju privatnog sektora u Maroku, koja je stvorena 1947. godine i ima skoro 90.000 članova i to što čini 95%. Znači, oni ima dva regionalna predstavništva, 12 regionalnih predstavništva i u okviru sektora čini 37 federacija profesionalaca i radi na međunarodnom životu, na međunarodnom tržištu i također stvara relacije i sa drugim državama. Također se nalazi i u parlamentu Kraljevine Maroka. Također rad koji obavlja predsjednik komore je također u okviru Saveta Srpsko. Zahvaljujem se, znači također se i preduzeće zanatlija čini je u sastavu federacije i ušlo je 16. marta 2006. godine. I postoji tendencija da se razvije sektor zanatstva u Maroku. Također radimo na pet osnovnih aktivnosti, odnosno interesnih sfera. Znači, pre svega da obezbedimo jedan profesionalni, odnosno poslovni klimat koji će biti pozitivan.
et qui regroupe et qui en fait qui a beaucoup de programmes i ima puno programa koje će naravno razvijati u korist našeg zanatstva. I isto tako želimo da poboljšamo produktivnost i da omogućimo garantovanje dobrog kvaliteta proizvoda. Također vodimo računa o valorizaciji ljudskog kapitala i to putem poboljšanja uslova rada i očuvanja znanja, odnosno tradicionalnog starog nasljeđa. Također sarađujemo sa Zanatskom kućom kako na nacionalnom nivou, tako i na međunarodnom nivou. I isto tako želimo da promovišemo brend Maroko u inostranstvu. I isto tako posjedujemo finansijski plan za male i srednje preduzeća. I na tome radimo zajedno sa ekspertima kroz studije. I također, znači, želimo da predstavimo interese zanatlija pred ministarstvom. Radimo na više projekata, znači osnaživanje pozicije u srcu više institucija. Znači, govorimo o projektu Sharaka, to je u stvari u saradnji sa Millennium Challenge Accountom i tiče se širenja i rehabilitacije zanatskih tradicionalnih instituta FESA i MECMESA. Nous avons aussi Također, ministarstvo zanatstva stvorilo je ekipu pedagoga, odnosno ljudi koji su zaduženi za edukaciju u Akurisa u Meknesu po pitanju proizvoda od stakla. Nove strategije razvoja sektora zanatstva 2021-2030. Član je saveta administrativnog zanatske kuće MDA. Partner je u projektima raznih gradova zanatstva i također je član saveta administracije. Najlepše hvala. I pre zaključka i poziva na jedno osveženje. Hteo sam samo vaša ekscelencijo podsjetim na mogućnosti koje su pred nama. Prva je već u najskorije vreme, to je učešće na Poljoprivrednom sajmu u Novom Sadu i svakako ćemo se tu videti, ja se nadam, i pratimo vaše aktivnosti. A sad, slušajući sve ovo, dajem predloge kako i dalje da produbimo ovu saradnju, jer ovo smatram samo jednom od epizoda velikog serijala koji nas čeka u budućnosti. A evo, konferencija povodom Svetskog dana turizma će se desiti ovde kod nas u Privrednoj komori. Imali smo sjajan odziv prošle godine. Ideja je da možda jedan od panela bude predstavljanje i govor o problemu turizma ili situaciju turizma u Maroku i Tunisu, pa da možda tu jedan deo sesije posvetimo tome, a to bi bilo znači 27. septembra u ime Svetskog dana turizma, a druga velika prilika nam je konferencija kreativnih industrija, gdje bi bila još jedna šansa da ukrstimo mačeve i da možda o tom prilikom mi vama predstavimo našu kraft industriju, manufakture, ljude koji se time bave, a ujedno da kroz taj panel nastavimo da analiziramo gde su nam šanse za ubuduće. Tako da, u svakom slučaju, evo, ovo je kao predlog ideje, naravno da ćemo to poslati oficijalno i pismenim putem pozvati vas, a s druge strane, lično mi je zadovoljstvo što sam bio danas vaš domaćin i pozivam da u neformalnom tonu se malo osvežimo ovde ispred. Hvala vam najlepše.
Samo da zahvalim još jednom Privrednoj komori Vojvodine i pre svega gospodinu sekretaru Udruženja za usluge za njegov predivan prijem i za veoma zanimljive komentare. I mislim da u svetlu ovih prezentacija koje su moji partneri predali, potencijal sektora, zanatskog sektora, postoje mogućnosti, poslovne mogućnosti i mogućnosti za razmenu, kao i mogućnosti da razmenimo znanje i veštine, i to je sektor koji može da stvori brojne mogućnosti za zapošljavanje i da stvori dodatu vrednost za naše ekonomije. Poziv je dobijen, je poslat od strane upravo ove komore, od strane zanatske komore i od strane Privredne komore Vojvodine, kako bi se Privredna komora Vojvodine posetila Maroko, da bi videla kako Maroko ulaže izuzetne napore kako bi modernizovao ovaj sektor i kako bi to postala osnovica za dalji ekonomski razvoj kraljevstva. Hvala vam za ovaj poziv i čekamo naravno vaš pismeni poziv kako bismo na njega odgovorili, a što se tiče sledećeg sastanka, potvrđujemo prisustvo Maroka i u prvi put u istoriji diplomatskih odnosa na poljoprivrednom sajmu od 21. do 27. maja i prvi put će to biti štand od 80 metara kvadratnih nacionalnih proizvoda Maroka i naravno tu će biti i konferencija koju će voditi gospodin Halifi iz naše poljoprivredne komore kog ste upoznali u Kazablanci, kako smo pokazali pomalo našu strategiju u domenu poljoprivrede do strategiju koja je razvijena za 2030. godinu. Pozivamo sve u Vojvodinu da posete naš marokanski stand i da naprave nove odnose, zato što će generalni sekretar biti tu sa delegacijom poslovnih ljudi i to će biti prilika za stvaranje mogućih partnerstva. Hvala vam i vidimo se.